Gavrilović, ja šamaram ga, on mi svira. Vinjak svaki dan imam, pebam, radim šta hoću, spavam kad hoću, sve. Znači, kao da sam u svoj kući, u svom rijaliku. Tako sam sad. I ja nabodem lika. Eto, tako, izgubim sve. Mnogo je dobar paprikaš, niko ni ne govori. Meni se baš sviđa. Da jedem u kući. Meni je to odlično. Miljane, zajebat ćeš ako ne budeš uzom. Mnogo je dobar. Dobar. Ali šta će? Šta će da? A nema šta da se opere. Sve je ravno. Prince from Bel-Air, Dipper, Naveni. Stalo sam sad premjena, boli mi je žučna kesa. Zašto je ovo grašak napravljen bez mesa? Zoran mi nije otišla mesa. Dobrovoljci nisu htjeli idu na posao. Ne, bitno je, ja nisam mogu da idem. Moguće. Znaš kako bude da budemo kažnjeni mjesec dana zato što nisu očinu na posao? Budu oni kažnjeni. Ja bez ovoga. Zadnji kažnjeni. Taj pa nekako da se ovoga. Danas je u pismu... Nema više prijavljivanja od posjeća. Danas je u pismu pisalo. Ne, to me ja sam popizdala još kad sam vidjela da stoje. Ovi koji nemaju honorar, koji su kažnjeni... Što se javljaš, brate, kad ne možeš tu? Danas je u pismu pisalo. Što se ja nisam javljala? Što me mrzi da ustajem, brate? Kažnjeni su 30.000 dinara koji će im stići morati da uplate na adresu Pinka. Čekamo da završi onaj dao. Ako voda do kana dođe, šta trči sa plašćem? Ona trči jedan kod je pita suma. Ja sam to sustra. Da li će se ti ti? Ja sam zivzu i za pokrenu bolu. Ja nemam. Školite li sredinu? Jo, žurka večeras, ne treba na hled. Večeras ne, sutra ćemo za ručku. Kakav ćeš? Škora ili... Mene treba grašak. Mršimo ti jebe imate. Ono ti meni treba grašak. Ajmo za stala. Daj kašike. Daj do pere. Idemo, Divna! Rokujem ga! Slušamo te, Divna! Ništa, ništa. Dobro. Ajmo za sto, kreću tako. Svi za sto! Bravo, hajde, bravo, hajde. Tako je, prsta ruka, magnuša do ruka. A gde je vođa? Šta si natrkala te sise? Nisam. Vidi je, gde si je došla do brade? Koga rada džoku? Radi vas plekove u vrhu. Nisam. Jesi, jesi. Kako nominaciju? Neću te nominati. Znam da ne bih pustila videa u... Pravite drugari! Jel' sam ja ovaj soft iz graška se popije ili da se pojede? Molim! Da sam vidi imitiran, ne znaš ko je. Hvala, hvala. Mesto, molim vas. Molim za Janjuša više mesta. Gdje su? Mnogo, mnogo. Hvala. Samo malo, Divna, samo malo mjesto, molim. Čije sad ovo? Pa fiš je dobro. Opet nema za vrake. Opet smo najebali. Evo ako. A jad mi je. Za drugari. Slobodno možemo reći da je ove nedelje u fabrici zadatak bio lakši i lepši od svih prethodnih. I baš zbog te činjenice nismo verovali da će od 8-3 radnika napustiti svoja radna mesta. Razočarani smo činjenicom da su Sara, Zorana i Kristina pokazale ovakvu neozbiljnost i dovele ceo kolektiv u problem. Kao što znate, već više puta je rečeno da osim toga što radnici fabrike, radeći i poštujući pravila rada,
zarađuju za sebe, oni ujedno ispunjavanjem zadataka u fabrici rade na ponovnom otvaranju prodavnice u Zadruzi. Sama činjenica da su Sara, Zorana i Kristina odustale razmišljajući... Nemoj da čitaš moje pismo. Pri tom, očigledno samo o svojim potrebama i željama govori o tome da su se radnici fabrike neozbiljno i neodgovorno ponili prema svima vama. Onda, ovolikim slovima. Ovim vas zvanično obaveštavamo da je fabrika zatvorena. Nije završeno, stani. Već više puta je rečeno da pri izboru dobro razmislite o tome da li ste odrasli zadatku da svakog jutra ustanete u 7 i da već od 8 radite u fabrici. Da mudro donesete... Ajde, čitam pismo. Da mudro donesete odluku ko je sposoban da obavi poslove u fabrici i potrudi se da zadaci... da zadati poslovi budu završeni. Očigledno je da su neki od vas olako shvatili i to što su radnici i da nisu razmišljali o kolektivu kada su, na primjer, jutros odlučili da odspavaju umjesto da ustanu i odu na svoje radno mjesto. Nisam završila pismo. Žao nam je što neće biti isplaćeni ni radnici fabrike koji su se i juče i danas trudili da obave zadatak, a trebalo je samo napraviti maketu zadruge od kockica. Tišina, alo! Priznaćete nikakav težak umni fizički rad. Naprotiv, ovaj posao su radnici mnogi doživjeli kao razonodu i oslobađanje od stresa. Nažalost, fabrika ne može nastaviti sa radom jer je ovaj posao planiran za 8, a ne za 5 radnika. I ne bi bilo fair kazniti niti isplatiti samo deo dnevnica onima koji su se i pored toga što su Kristina, Sara i Zorana odustale, nastavili da rade jer smo potpuno sigurni da petoro ljudi ne mogu dobro i kvalitetno obaviti posao kao što bi to uradilo. Filipe, nisam završila. Što su poslali pismo u 9 ujutru? Pa to reci njima, s čega završi pismo samo. Obaviti posao kao što bi to uradilo 8 radnika. Zato smo doneli odluku koja ne može biti gora po sve vas. Fabrika je zatvorena, a osim toga što prodavnica još uvek neće ponovo raditi u Zadruzi zbog nepromišljenja odluke 3 zadrugarke, ni u ostalim segmentima vašeg neće cvetati ruže. Veliki šef. Miljan se prvi javio. Miljan, Kija, Sara, Sanja, Andrijana i Filip. Ako ovaj... Što se... Milane, mogu, ljubim vas, da se ne deremo. Što se tiče fabrike, meni je, nije ni malo drago zbog toga što neće imati prodavnicu, ali mi je jako drago zbog svih onih ljudi koji su mene kritikovali, gledali na svaki mogući način da izostave. Anči, ti znaš, ja ti rekao, za šta god uradiš ovdje, te volim, ali ti si jedna od krivaca što si dozvolila da u fabriku... Jovana, možemo samo sad šao Miljana. Goro, ajde. Pa ti si, Filipe, jedan od krivaca koja fabrika, što ne radi fabrika. Ja sam krivac. Pa dobro, znači, fabriku ste skapirali kao... Mjesto... Ja, nemoj da... A čekaj, što mene spominješ? Ja ću da ispričam. Nemoj mene spominješ, bravo! Ja ću sve da obrazlošim. Miljane, nemoj mene spominješ? Ja ću sve da obrazlošim. A što mene spominješ? Zato što ti insistirao da ide Kristina. Ja sam insistirao za fabriku. Da. Šta pričaš? Ti si rekao, ali ide Kristina. Šta pričaš? Ti si, evo ti ja ne tu. Za prodavnicu? Ne, ne, za fabriku. Za fabriku. Čekaj, sam ja kriv što je odustala. Druže, ti si izabrao. Jesam ja kriva ako neko odustane? A Zorana nije dala da idem ja. Jesam ja kriva ako neko odustane? Skapirali ste fabriku kao mjesto za zezanje. Fabrika nije mjesto za zezanje. Pa ne može Ana znati da gata ko će da... Ana nije, Ana nije. Ana je njega izpoštovala. Druže, ako ja povedem tebe sa sobom i ti me prodaš, ti si sjebao mene, on je poveo nju. Alo, pre koga sam ja? Alo, Miljane, boga mi, nećemo pričati te. To sam ja pričati. Nećemo, ne, nisi u pravu. Nisi u pravu te, bra. Ona se javila pre toga. Ne. Da, da. A javila nju, javila pre toga. Nemoj da lupaš, Miljane. I ja se javila, ja nikad teba da se dere. Javila se pre toga. Ajde da se ne dere. Nemoj meni da prebacaš. Ja sam se javila. Javila se pre toga. Ajde da se ne dere. Ja sam zato i rekao da nju izabere. Ona se javila pre toga. Ja me zajebaš te. Debra. Kija se javila i sve vreme mi... A ko je tebi rekao Kija, Kija? Ja sam rekao se javila pre toga, brate. A, druže, da ja završim svoje. Pa ti pričaj do sutra. Normalno. Ja kriv, brate. Nije Filip kriv. Miljane, ne možeš Filipa da kriviš u ovo troje. Debra, nisu pravo, majte. Nisu pravo. Druže,
Jesi rekao da ne pričamo ja i ti? Ne, rekao sam, nećemo pričati, brate. Slobodno nećemo pričati ti. Mi nije li logično. Ti meni kaži, ja sam te... Ja sam te... Sino, šta? Zorana, Zorana i ja. Ej, ljudi! Ja može, alo? Miće, nemoj jesti, kurac, sačka. Jel je ovako, ja sino... Filipe, tebi govori. Te, brate. Ja sinoć. Nije u redu da kažem da zbog mene zatvorena fabrika. Ja sinoć. Šta je sa Zoranom i Sarom? Spavaju. Znate, nemoj da skačeš. One su rive. Tebra, ti kao druga kažeš meni zbog mene zatvorena. Tebra, nisam rekao zbog tebe. Pa jesi, brate. Možda me pusti na priču. Miljane, onda me saša. U zadruzi zbog nepromišljenog ovoga je tri za drugarke. Ana, meni ne treba prevodio. Ja pričam kako ja hoću, ako način ako ja hoću. Ali šta se dešava? Dobro, nisam ja kriv, brate. Dečko, dečko. Ja sinoć kad sam počeo, Filipe, tebi govori. Sinoć kad sam počeo pričam priču. Ja sam tebi rekao, s tobom ovo nema Nikola. E, ljudi, možda ispoštujete nešto. Nikola, matora. Kadar nevera. Pa daj mi jasno. Nisu dali honorara, ali nije da niko nije dobio ništa. Ja mislim da je ti. To sad namerno što se ponavlja stalo. Kako sam za pismo, ja. Kao ova, ej. E, ajde, ajde da završimo. Ja sam da se kenjam u fabrici. Od fabrike na ti neće i kenjaš u fabrici. Čekaj, je li problem da se kaže? Zapišamo sve fabrike, evo. Ja se pišam na fabriku. Što se mene tiče, meni ovo Luki u savršenu ide da kupujem. Ne treba mi prodavnica, evo, iskreno. U Luki, ono mi je ovo. Majke Ile, bolje mi ne treba, iskreno, svaki dan, svaki nedelje tamo gde odem. Šta će mi prodavnica, iskreno? Ana! Mogu pričati? Tako da ne moramo da radimo, iskreno, evo. Da, majke, meni je samo vrhunski. Ljudi, evo, hoćete da pustite da pričam ili neću, samo. Ajde da završimo!